Pritisni, napusti sobu. Pritisni. Zatvori vrata i idi u svoju sobu. Tačno 2 nedelje je prošlo otkako nisam uhvatila ni jednom fotoaparat, otkako se nisam našminkala. Tako da mislim da je dosta bilo odmora i prikupljanja te neke energije i kreativnosti. Sada sam spremna da je usmerim ka snimanju i kreiranju sadržaja za YouTube kanal kao i za Instagram profil. Tako da, današnja tema videa, kao što ste mogli da pročitate u naslovu, je top 3 naslova, odnosno top 3 knjige koje su za mene obeležile 2020. godinu i usput, osim toga, pričat ću malo i uopšteno o čitalačkoj godini 2020. i o nekim sitnicama koje želim da proučem kroz priču i kroz ovaj video, tako da ukoliko vas sve to zanima, ostanite samo do kraja. Kada se zapitam kakva je to bila 2020. godina kao čitalačka godina, da li je uticaj korone, odnosno da li je korona imala uticaj na to, i moj Goodreads izazov koji je bio 33 knjige od postavljenih 40, sve to kad se berem i odgovor zapravo na to je iz moje neke perspektive i za mene sasvim okej, sasvim solidno, ne tako dobro. Ne želim da se upoređujem ni sa kim, niti želim da upoređujem to sa ni kvantitet, doslovno ništa, nego moj neki osjećaj kada sam završila tu 2020. godinu u čitalačkom smislu je sasvim solidno. Da li je korona uticala na to da čitam više? Nije. Čak mislim da sam prethodne godine više čitala i da sam nekako bila mnogo više posvećena svemu tome nego prethodne godine. Međutim, taj Goodreads izazov kao takav nije nešto što mora da se ispuni iz moje neke perspektive, međutim, meni to dobro dođe kao neki, podsjetnik i kao nešto što mi stoji tu tokom cele godine, a ja neredovno unosim kako koju knjigu počnem da čitam i završim i to mi je kao neka vrsta evidencije. Tako da sam za ovu godinu postavila cilj od 50 knjiga. Mislila sam da ću čak da stavim ponovo 40. Ne bih li ove godine možda i došla do te cifre, ali onda sam shvatila da hajde da stavim nekako 50, više mi je okruglo i ne pitajte kako, i više želim da se posvetim ove godine čitanju, što naravno ništa ne mora da znači i svi planovi mogu da padnu u vodu, ali opet nije striktno da se držim toga, samo što volim nekako da imam nešto ka čemu želim da idem tokom godine, pa makar to bilo i u čitalačkom tom smislu. Ono što moram da istaknem je da sam, za razliku od prethodnih godina, čitala malo više domaće autore i to mi je mnogo fino i drago mi je što sam otkrila neke od njih i drago mi je što tu na ovoj gomili postoje još neki domaći autori koji čekaju da budu pročitani ove godine i ne znam kojoj knjizi se više radujem. Razmišljala sam i još uvijek ću da razmislim da li ću da snimim, na primer, video o tome koje knjige baš jedva čekam da pročitam ove godine, zato što sam spominjala, čini mi se, u nekom od prethodnih videa da ovo ovde što stoji, mislim da sam pažljivo birala i mislim da sam kupovala knjige koje sam baš u tom trenutku želela da pročitam, iako je potpuno besmisleno i ne može da se stigne, ne mogu da stignem da pročitam 10 knjiga u jednom mesecu. Možda bih i mogla, ali kada ništa sem toga ne bih radila, a to je u ovom trenutku prilično neizvodljivo. Tako da, to je nešto što bih onako izdvojila za celu prošlu godinu, jer mislim da je super što sam otkrila neke nove domaće autore i što sam počela konačno da čitam nešto što nije Junesbe ili Karizi i želim da nastavim u tom duhu i ove godine. Ok, a sada da pređem na glavnu temu ovog videa. Samo sam želela, nekako sam mislila da je ovo dobar trenutak, dobar video da se podsjetim šta je bilo to tokom cijele prethodne godine, makar vrlo ukratko. Nadam se da sam u tome uspela. A sada da pređem na knjige koje su na neki način obeležile moju 2020. godinu, odnosno knjige koje su mi se izdvojile i koje apsolutno
jedva čekam da se ponovo stvori prilika da ih čitam iznova, jer mislim da ću ih drugačije doživeti i mislim da će biti, iako sam ih čitala, ne možemo da popamtimo doslovno svaku stranicu. I zbog toga svaki naredni put kada uzmemo neku knjigu koja nam se baš svidi, mislim da može tu da iznikne još nešto zašto ćemo se uhvatiti i šta će nam onako ponovo ugreti dušu. Hajde da počnem od knjige za koju sam imala utisak da će biti u top 3 knjige, makoliko budem pročitala knjiga. Dakle, januar 2020. Ne mogu da se setim da li sam prvu, drugu, treću, uglavnom među prve 3-4 knjige sam pročitala knjigu Devojka s pomoranđama, knjiga koju sam nekako željno iščekivala kada sam je kupila na sajmu, čini mi se 2019. godine, sada mi je sve to mnogo daleko, i kada sam je pročitala znala sam da ću da je uvrstim u top 3 knjige pročitane 2020. godine, iako je to bio sam početak, kao što sam već rekla, jer je donela neki niz osjećanja za koja možda i nisam znala da imam. Knjižica je, kao što vidite, kratka, ne oduzima vam mnogo vremena da je čitate. Više o njoj sam pričala u videu, odnosno svi videi koji vam eventualno budu korisni i knjige koje sam spominjala kroz te videe će vas čekati u opisu ispod, da sad ne govorim posle svake knjige. Dakle, svi linkovi će vas čekati ispod u opisu videa. Ovo se dešava kada želim svašta nešto da kažem i kada snimam nakon duže pauze i onda mi nekako izleti svašta nešto, a treba da se smirim i da počnem lagano. Dakle, u knjizi se radi o dečaku koji nakon 11 godina, dakle, nakon smrti njegovog oca, pronalazi pismo koje mu otac uputio tada, pre svoje smrti, i on kao 15-godišnjak čita to pismo i otkriva nešto o čemu verovatno nikad nije ni sanjao da će otkriti. Priča nije patetična. Iako se ovo, u stvari, zapravo nisam ni sigurna da li se ovo kategoriše kao neki ljubavni roman ili kao neka drama, stvarno ne znam. Znam samo da te reči koje otac upućuje sinu i zna da će on to čitati nakon nekoliko godina, kada on već dugo ne bude sa njima, odnosno sa njim. Ne znam šta je moglo njemu sve da prolazi kroz glavu, ali delić toga smo uhvatili kroz te redove njegovih pisama. Imamo u vidu njegova pisma, imamo u vidu to kako dečak reaguje na sve to i koliko mu to teško pada, a koliko ga ohrabruje da nastavi svoj život sa nekim osmehom na licu i da nastavi da veruje u čuda i da nastavi da veruje u sebe iznad svega. Naredna knjiga, nekako sam ih odvajala zapravo po redosledu čitanja. Ne postoji neka lista između, odnosno ne znam šta bih izdvojila od ove 3 knjige, jer svaka je drugačija i svaka je posebna na svoj način. Naredno pokazujem vam 2 knjige, ali zapravo ovo je jedna knjiga. Radi se o Safonu i Lavirintu duhova, 1 i 2, a ovo je zapravo sve jedna knjiga i to sam uočila zapravo mnogo nakon što sam pročitala, ali sa druge strane kada sam iz Lavirinta duhova 1 ušla u Lavirint duhova 2, bukvalno je bilo kao da su presekli na jednom mestu i da nastavljam tamo gde sam stala sa prvom knjigom, što zapravo i jeste tako jer se doslovno to i desilo. Mislim da vas apsolutno ne čudi da se Safon našao ovde. Ovo je knjiga 4. o serijalu Groblja zaboravljenih knjiga. I šta mogu da kažem o ovome, a da već nisam rekla, budući da sam snimala čitalačke vlogove, je da isprva nisam mislila da će toliko da mi se svidi i da će toliko imati povezanost sa Danielom, koga upoznajem u Senci vetra i koga sam tada prilično zavolela. Međutim, nakon jedno 200 strana, apsolutno se dešava, odnosno ponovo dolazi tu i on i zapravo shvatam da se cela priča vrti oko istih ljudi, samo što je u ove 2 knjige ljubitelji trilera mislim da bi više uživali, jer ovde u određenim segmentima postoji mnogo krvi i mnogo nekih opasnih situacija gde sam ja zadržavala dah čitajući, jer nisam mogla da verujem da se sve to dešava. Mada je to teško kad kažem da nisam mogla da verujem, zato što u knjigama, na kraju krajeva i u filmovima, koliko god da ste spremni da prihvatite neprihvatljivo, odnosno da ste spremni da prihvatite ono što na izgled izgleda potpuno nerealno,
mislim da nema mesta za neka velika iznenađenja, jer je to nečija mašta pretočena u reči i vi možete samo da se prepustite i da uživate u svakoj stranici. Sve u svemu, ove knjige su onako zaokružile taj serijal na fantastičan način i ne mogu da kažem da sam jedino u tom serijalu Zatočenik nebesa mi se manje dopao. Ove 4 knjige su fantastične i ovo je moralo da bude u top 3 knjige, jer sam progutala ovih ne znam koliko strana, ali vidite koliko je obimno i uživala sam u svakoj stranici i jedva čekam, ne znam da li ovu jesen ili neku narednu, da se posvetim ponovo čitanju čitavog serijala, iako ima tu, stalno spominjem ovo, ali iako tu ima mnogo knjiga, iako još postoji mnogo knjiga koje želim da pročitam, ovo je toliko predivno da mora da se desi što pre ponovo da uzmem i da otkrijem, ne da otkrijem, ali da se podsjetim onoga što sam već otkrila u prethodnom periodu. I poslednja knjiga, treća knjiga, koju sam zapravo pročitala u poslednjem mesecu prošle godine, dakle decembru, ovo sam čitala u martu i aprilu, ja bih rekla, a ovu knjigu sam pročitala u decembru i radi se o, čitala sam je na Bookmate-u, međutim umeđu vremenu sam naravno kupila knjigu za sebe. Dete u tebi mora da pronađe svoj zavičaj, nešto iz oblasti popularne psihologije, mada nisam sigurna koliko ja mogu da komentarišem da li je to neka klasična popularna psihologija ili nije, zato što sam ja pročitala 2 knjige, možda sve ukupno, tako da nemam prosto prostora da pričam na tu temu. Ali šta mogu da vam kažem? Mogu da vam kažem da sam imala osjećaj kao da sam na nekoj onoj stolici, odnosno nije to ni stolica, nego, kako se to zove, ona neka razvučena fotelja u kojoj niti sedite, niti ležite, nego nešto između. I imala sam utisak da razgovaram o bitnim stvarima, da se prisjećam bitnih stvari iz detinjstva i iz nekog prethodnog mog života, jer ovo nije nešto što je suvoparno i teorijski, ne deluje tako, nego baš naprotiv. Imate utisak kao da razgovarate sa nekim. Naravno, dok čitate i dok pratite neke vežbe, knjiga ima dosta vežbi, koje ja moram priznati nisam sve detaljno, nisam odgovarala detaljno na sve te vežbe, zato što mi je bilo malo nezgodno da to činim dok listam u telefonu, ali sada kada imam knjigu, sigurno će da se desi vrlo brzo ponovno čitanje. Ne bih sada da mnogo pričam o ovome, sada sam shvatila da sam se zaletela malko, jer želim jedan poseban video da snimim o ovome i mislim da sam to govorila cijelog decembra, ali sada će se konačno to desiti, tako da očekujte taj video uskoro. U svakom slučaju, ovo je nešto što bih preporučila ne samo ljudima koji žele da rade na sebi, koji istinski žele to u ovom trenutku, nego čak i ljudima koji misle da su strava i da im ništa ne treba, da im ništa ne fali, da su prilično zadovoljni svojim životom, svojim osjećanjima, svojim nekim radom i bukvalno u svakom segmentu svog života, jer mislim da kada nakon pročitane ove knjige izvučete nešto zašto možda niste ni znali i nešto što ste možda držali tamo negde u malom mozgu sakriveno, i niste želeli to da izvlačite na površinu dugo vremena. Tako da, ovo je jedna knjiga koja je prikladna apsolutno za sve i mislim da, kažem, baš iz tog razloga što nema neke teorije, što ne deluje tako, nego deluje vrlo životno. Ne kažem da teorija ne može da bude životna, ali je malo dosadnjikava. Ovde imate primere, ovde imate prosto život. I onda kada se sve to sabere, smatram da ne može da bude uopšte loše. Da me neko pitao da li će se naći samo trileri na tvojoj top listi pročitanih knjiga u 2020. godini, ne znam šta bih odgovorila i u tom trenutku bih vjerojatno rekla da postoji velika vjerojatnoća da izdvojim samo trilere. Međutim, kao što vidite, ovde je nešto što zapravo nije svojstveno mom nekom ustaljenom čitalačkom ukusu, nego se tu desila knjiga koja je, recimo, ljubavna, ali ni malo patetična, nego vrlo onako, ja mislim da je prava mera prikazane ljubavi između oca i sina, iako su se tako kratko poznavali i iako se dečak vrlo malo zapravo seća svog oca.
Dakle, ljubavno, što ja stvarno retko kad čitam, ali ovo nije ono tipično, klasično, nego mnogo drugačije i smatram lepše. Onda druga knjiga koja je misterija, fantastika, volim da kažem svaki put kada pričam o Safonu, ta neka mešavina žanrova, ima trilera, ima elemenata trilera, međutim, mislim da mnogo više dominira ta neka misterija, drama i fantastika, što mi se izuzetno dopada i opet kažem da me neko pitao da ću da izdvojim to kao favorit godine, verovatno bih rekla no, nemoguće. I na kraju, popularna psihologija kao nešto što je apsolutno van moje zone komfora i kao nešto što nisam bila sigurna da će mi se uopšte i dopasti, ali kažem, planiram čitam još popularne psihologije i tada ću raditi neko poređenje, odnosno tada ću da vidim da li je moje neko trenutno mišljenje sasvim u redu, jer stvarno mislim da ovo nije opet nešto, kao što Devojka s pomoranđama nije tipično ljubavni roman, isto tako ovo nije tipična popularna psihologija i mislim da su zbog toga sve ove knjige se našle ovde. Inače, dok nisam stavila sve na jednu gomilu, nisam videla koliko se boje zapravo slažu. Ne znam, meni je to prelepo. I tako, završavam ovaj video. Nadam se da se nisam mnogo raspričala za početak, jer ne bih da vam oduzmem mnogo vremena na još uvijek početku godine, iako je već danas 14. ovako je proleteo taj prvi period, prva polovina januara i mislim da će sada opasno da se zaleti, kao što to uglavnom i biva na početku godine. Nadam se da vam se video dopao i ja bih voljela da čujem vašu neku top listu pročitanih knjiga prošle godine, odnosno knjiga koje su se vama najviše dopale i da ćeretamo o tome u komentarima, da vidim šta još da stavim zapravo na moju listu knjiga koje ću kupiti jednom. Možda ne ove godine, ali jednom da sigurno. Tako da čekam vaše komentare, lajkujte video ukoliko vam se dopao, prijavite se na moj kanal zato što vidim da iako niste prijavljeni na kanal, gledate videe, a ukoliko vam se dopada sadržaj, ništa vas ne košta da me zapratite i da vam redovno iskoči obaveštenje kada izbacim novi video. I toliko od mene za danas, ja vas pozdravljam do narednog videa. Ćao!